Dobrodošli na kanal Fighter. Ponovo smo u domu kod vašeg jednog od najmiljenijih gostiju koga volite da slušate, Mihajla Ulemeka u Staroj Pazovi. Dobar dan, Mile. Dobar dan, dobar dan. Povoda za razgovor sa vama ima uvek koliko hoćeš, a sad smo krenuli jedne, kažu navodno, moderne umotvorine, govorilo se za ovaj vaš Srem da je i svinski i vinski, ali sad kažu kaubojski. Mile, inače da kažemo da imamo još dva gosta iznenađenja, ali Mile, zašto kaubojski? Ili je to istina, ili je to opet neko izmislio Sremcima da napakosti? Pa vidi ovako, Sremcima ne može niko napakosti, sem oni sami sebi. To odmah da raščistimo. Druga stvar, ovo je između vinskog i svinskog. Ovde je prve u Pazovi okolini, prvo su uništene svinje, malo ko da ih drži. Vina imamo samo u prodavnicama, niko nema vinograd, mislim, u okolini Pazove. E jedino staropazovčani Slovaci, oni imaju vinograde u Maloj Pazovi ili Krčedinski vinogradi, kako je zovu. Jer kaže, redak je Slova koji nema vinjicu. E, tako da ovi drugi ne interese vinograd, jer vinograd traže slugu. Voćnjak je vinograd i uopšte zemlja traže slugu i traže radnika. Zato su mnogi rasprodali za male pare, a i cela Srbija će izgleda biti rasprodata kako se krenulo. A zašto je on postao kaubojski? Pa za vreme kauboja nije bilo zakona. E tako ovde se sad ukidaju zakoni i ostaju samo na papiru. Kod nas zakoni sad samo ostaju na papiru, inače mi zakona ovde, ni se ko drži toga, da, tako da kažem slova zakona, ni se ko drži onoga što piše, svako radi za sebe, svako otima za sebe, niko ni za šta ne odgovara. Ja sam ovim vašim televizijama i Fajteru i KTV-u i Balkan Infu pričao o mnogim lopovlucima u Staroj Pazovi i široj okolini. Nijedan taj lopu, evo i sad ću da kažem, nijedan lopu u državi Srbiji koji sedi u skupštini ili u bilo kojoj instituciji državnom do sad ne znam da je odgovarao. Ako je i neko odgovarao, to je bilo neke uslovne kazne i šta ti ja znam, govorim za rukovodioce. Ne govorim za ovu običnu boraniju. Mnogo puta sam spomenuo ministra Davinića. Znam 100% da je 14 krivičnih prijava protiv njega podneto. U ono vreme kada naš dragi predsednik koji voli da priča kako su oni topili tenkove i šta su radili, u to vreme je bio Davinić ministar odbrane. Oni su sve što se moglo istopiti i prodati, prodali. 14 krivičnih prijava protiv njega podneto, svuda je oslobođen. Nije čovjek kriv. Krivi su oni što su podnosili prijave, jel? I tako je i onaj direktor aerodruma, tako je i ona žena, ministarka isto, što je digla novce pa dala mužu da otvori mesto za ovce, dala mužu da otvori neku kafanu i šta ja znam, ali u pitanju velike pare, ne znam kako se zove, nije ni bitno. I sad da ne navodim mnogo, znači, kogod se doče po vlasti, ta je krao, šamaro i niko odgovarao nije. A to što piše na papiru, pa piše i na tarabi mnoge stvari, pa evo recimo ja ću vam jedan papir pročitati. Republika Srbija, Ministarstvo poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede. To je neki zakon iz 2013. godine, gde kaže član 9 zakona o vraćanju utrina i pašnjaka selima na korišćenje, zabranjena je promena namena i drugi oblici raspolaganja na zemljištu koje je preneto selima na korišćenje osim izgradnje ribnjaka. Svako selo, čak i Stara Pazova koja, ja sam rođen 47. to je već bila onako jedna lepa velika varošica, opštinsko mesto, dugo godine opštinsko mesto, Mitrovica je sredsko mesto,
Stara Pazova je opštinsko mesto i mi smo čak imali svoje utrine. Na kraju ove moje ulice Branka Radičevića, tu je bila jedna velika utrina, bila su dva ona arterska bunara sa onim džermovima. Jedan je bio bunar za svinje, jedan je bio bunar za krupnu stoku, to jest ovce i goveda. I bili valo i malo višlji, ovi za svinje su bili niži, šta ja znam. Imali smo prema Vojki jednu utrinu, imali smo prema Golubincima. Dobro, Pazova ne mogu da kažem, jako brzo se uništio stočni fond i nije ni čudo što se i te utrine promenuli svoju namenu, ali sela i danas imaju. Knješevci imaju više krava nego stanovnika. Selo Knješevci, koje je tu Vojka pa Knješevci, znači do Vojke ima 3 km, tamo ima 5, 7, 8 km, neka je 10 od Stare Pazove, oni imaju veliku utrinu i s leve i s desne strane kod sela, oni imaju više krava nego stanovnika. Njima utrina treba. Takvi su Novi Karlovci, imaju dosta krava, imaju dosta ovaca. Takav je Belegiš, ajde Belegiš ima Dunav, pa isteruju ljudi tamo krave i svinje, šta ti ja znam. Ali recimo Golubincima su utrine uzete. Ostala je jedna od koje su napravili smetlište. A ko to uzima, Mile, da bi vas mi pratili? Ko su ti samo koji su polako, toliko moćni? Doćemo, samo polako, dobro. Doćemo i do toga. Doćemo i do toga ko uzima, uzimaju moćnici. Evo, uzet ćemo za početak selo Turija. Dobro. Jedno lepo bačko selo između Srbobrana i Novog Sada. Bogato selo. Nekada je imalo dosta i ovaca i krava i svega. Oni su imali jednu utrinu od 300 jutara. Od 300 jutara. I sad, neko se u Srbobranu setio, šta će to nama? Imamo jednog dobrog kupca koji čovjek hoće da radi. Onda je hteo da radi, on je mogao da radi to i odakle je došao. A došao je iz Gaboša, radi se o Novaković Petru koji je došao iz Gaboša, izbeglica. Novaković Petar zvani John Deere. Novaković Petar zvani John Deere, izbeglica iz Gaboša. On je za male pare od opštine Srbobran kupio 300 jutara. Šta je uradio? Preoro i seje. Znači, to je završena priča. Više ni jedan čovjek iz Turije nije smeo tamo ni 10 gusaka da otera na tu utrinu, to više nema, to je sad poljoprivredno zemljište. A zakon kaže da ne može da menja namenu, jedino možda bude ribnjak. Tamo ima ribe samo kad gazda ode pa kupi 5 kila ribe i donese kući. I za slavu. I za slavu kad je, da li Sveti Nikola, da li neka posna slava, jel? E, jedino tad ima tamo ribe, inače ribe nema. Znači, to je jedna od otimačina. Jedan čovjek je pokušao to da vrati. Taj čovjek je moj prijatelj, Milan Paroški, on je pokušao to da vrati. Ali znate kako je? Ima jedna stara šuca, rogatim ne može. Milan je umeđu vremenu nije više u skupštini, nije više poslanik, nije više to što je bio. I Milanova reč... Ali zna ga narod. Zna ga narod. Kad si spomenuo to da ga zna narod, evo ispričat ću celu priču do kraja. Milan je u tom pokušaju da vrati. Ima Milan svoji prijatelja, poznanika i, hajde da kažemo, saradnika, simpatizera, jel? I on je pokupio desetak tamo ljudi i kaže, vidite, momci, ja radim ovo, ajde vi pokupite potpise u selu. Hoćemo doveče sve te potpise na jedan papir, jel? Priložiti, odneti tamo u sud, gde ja to pripremam. I oni se rastrčali po selu. Ipak je Turija, nije ona mala. Ima dosta se pešači, rastrčali po ulicama. Ajde, ej, znaš, daj, potpiši, Milan tera za ovaj naš pašnjak što su uzeli.
uveče kod Milana svi na kafu, onaj dono 3 potpisa, onaj 2, najviše 5. Šta je bilo? Milane, na šta kažu naši seljaci? Ta jebo ti njega, pa ne radi on to zbog sela. On to radi da bi njegove krave napaso. Što sam sad ovo ispričao? Zadnji 20-30 godina u srpski narod se uvukla neka zavist. Postali smo zavidni, zašto ti imaš 3 reda bloka višlju kuću od mene, zašto ti imaš bolji auto od mene. Počela je trka za novcima, ljudi dođu do miliona, kad bi napravio 2, i tu nema granice više u našoj toj zavisti i našoj pohlepi, više ne postoji granica. Više ne postoji granica. Ja nikada komunista nisam bio. Nikada. Ali ljudi, oni kaže radili su ovo, radili su ono. Radili su oni svašta. Oni su i ubijali posle rata. Sve ja to priznajem. Tito, ne znamo ni ko je bio, jebo nam je majku. Gradio je Slovence, Hrvate i ove, nama je uzimo, šta je uzimo, smo mi živeli. Nijedan komunista nije umro da je imao 2-3 kuće i da je imao stanova, toliko je ovo. Ovo sada, 5 dana provede na vlasti, već on počinje kuću da gradi. Čovjek koji je opljačkao opštinu Stara Pazova, Goran Jović, on je, brate moj, napravio kuću sa bazenom, ne zna ni da pliva konj. Prvi put je video kupatilo kad je imao 18 godina, brate moj, pre toga se kupao u lavoru, on i braća njegova. On sad ima bazen u kući u Lenjinovoj, bivšoj Lenjinovoj, sad je to Mihajla, doktora Mihajla, ne znam kako se preziva, nini bitno. To on ima jednu jako lepu kuću i bazen u kući. Ljudi prave bazene, prave čuda, izdrkavaju se sa tuđim parama. On je ukro 14,5 miliona od opštine, nikad nije vratio, nikad nije odgovarao, ali je dobio uslovno, o tome će više moj prijatelj Miloš Stenomarković, ali to sam onako ubacio. E sad ja bi se vratio na ovu moju priču, na otimanje tih pašnjaka. Znači, ovo je jedan pašnjak koji je otet i kako su seljaci reagovali na to. Znači, da ovoj seljaci, ti koji ne razmišljaju svojim glavom, oni ovoj vlasti pomažu u krađi. Oni ovoj vlasti pomažu u krađi. Nisu ni svesni. Jer oni lepo žive, čerka, sin, završili su školu, čerka se dobro udala, sin, eto, radi u preduzeću, pa znaš ti, mile, moj sin ima 40.000 platu i kad dođe kući malo meni pomogne, pa mi lepo živimo. Pa kako lepo živeš sa 40.000? Jebem ti tvoje lepo, pa ti ne znaš šta znači lepo živeti. Ti ne znaš šta znači lepo živeti. A njegov sin ima u Novom Sadu 40.000. Pa evo, kupio on punta, evo, traje nam već 7 godina, nam traje lep, punto, benzinac, ne troši mnogo. To smo mi uzeli na kredit, za 3 godine otplatili. Pa mile, mi lepo živimo. Ne treba meni Mercedes. Dobar je meni punto, razumeš? I nema problema, sin putuje s njim na posao, ne troši mnogo. Njemu je važno da on mnogo ne troši. On ne zna konj da kad on zaradi normalnu platu da može i da potroši. Ne, njemu je bitno koliko je on uštedeo. Da je on uštedeo na gorivu, da je on kupio auto koji malo troši. To je njemu bitno. I da njegov sin radi, nema veze šta on radi. Ali on radi za 40.000. Pa mile, nisu to male pare. Mesec prođe. Kaže, prođe brzo. Pa jebo te onda, te jebo ja kad sam pušio, meni je trebalo 30.000 za cigare. Pušio sam taj jebeni Davidov, po 4 kutije meni trebalo 30.000 za cigare. A tebi sin razred 40.000. Da, Mile, ali 3 decenije niko nije odgovarao za lopovluk. To je jedna otimačina. Da. E sada, druga otimačina je koja se sad dešava ovde kod nas. Dešava se u
Novim Karlovcima i Ada, mi smo je zvali Kovirska, ona u stvari nije Kovirska, ona je Krčedinska zvanična. Krčedinsko-Beščanska Ada, uh-huh. Krčedinsko-Beščanska Ada, evo ja imam ovdje i sliku njenu, uh-huh. Pa ste sada, ta Ada je specijalni rezervat prirode, evo to je njena slika, uh-huh. Cela, a ovo je jedna polovina te naše Krčedinske. Iz Beške nisam dobio, dobio sam iz Krčedina. To je cela. E sad, na tu Adu je bacio oko čovjek koji bi trebao po meni da vodi računa o seljacima i šta se... Jer on je, tako se bar on predstavlja, kao predsjednik seljačke stranke, kao predsjednik svi seljaka u Srbiji, kao čovjek koji je alfa i omega kad je seljak u pitanju, radi se o gospodinu Marijanu Rističeviću. Narodni poslanik u Skupštini Srbije. Čovjek koji na svaku reč opozicije, on ima repliku, on ima podatke, on ima ovo. Kad on ima toliko podataka, što i svoje podatke ne iznese. Što ne iznese podatke koliko je njegova žena tamo 2007. 8. 9. 10. pokrala od seljaka kada je imala firmu Zeka Seljak i kada je otkupljivala žitarice. Na kraju je ona krivično odgovarala, čak ovdje u Pazovi je branio advokat Jovanović. Ona je oslobođena. Zna Marijan kako je oslobođena sa jednim lažnim lekarskim uverenjem, jer ipak je on poslanik, otkud će njegova žena da odgovara, jel? On je sada bacio oko protiv Marijana, treba podneti još jednu veliku krivičnu prijavu. Marijan je pre 5-6 godina dobio 200 hektara zemlje po povlašćenoj ceni. Vidite, vi možete da dobijete zemlju ako držite ovce. 10 ovaca, hektar zemlje. Ako držite krave, jedna u krava... Zakup, hektar, kako? U zakup, a da, po povlašćenoj ceni. Pravo ste, u zakup, nisam to rekao, da, u zakup, ali po povlašćenoj ceni. Jedna krava, hektar zemlje. Ili ne znam koliko svinja, opet hektar zemlje. Marijan je prijavio da on ima 200 krava. On tad nije imao ni jednu kravu. Dobio je 200 hektara zemlje po 200 evra, a inače se zemlja kreće 500 evra zakup po hektaru. Što sada on obrađuje? Kad on može lepe pare da zaradi na njoj, on je tu zemlju dao u zakup. Iako ti ne možeš nešto što dobiješ na korištenje, ne možeš. Zakon kaže da ne postoji pa zakup. Ja iznajmim od tebe lokal i dam ga drugom. To ne postoji. To zakon kaže da nema pravo. Ne. On je, brate moj, tu zemlju dao Đurđeviću i dao Knez Petrolu. Oni mu dali 500 evra. Znači, napravio 300 evra po hektaru razliku. Matematika kaže da je gospodin Rističević svake godine 60.000 evra stavio u džep. To su pare otete od građana Srbije. Otete su na prevaru, znači nije imao goveda. E sad je on dobio 200 komada teladi novembra 2022. Uselio je u svoj objekat, a objekat mu je između Stare Pazove i Novih Karlovaca. Objekat je jako velik, tu vidim da gradi neke bazene, da će biti proizvodnja struje. Gradi se ta struja od ti Balege i od toga. Ima tu moj komšija koji pravi prema Banovcima. On je čovjek na vreme i napravio i pustio tu struju. E sad Marijan to radi i uselio je u novembru mjesecu, uselio 200 komada teladi. Ali do novembra mjeseca on nije imao jedno tele, prošlo je 5 godina, on je uživo zemlje, on treba da vrati ti
60.000 evra godišnje puta 5, to je 300.000, on je oteo 300.000, to je prevara i on je napravio krivično delo. Njemu nije to dosta. Neće on te teladi koje je uveo da tovi, on to će krava tele. I on je sad napravio... Šta znači to tačno krava tele? Zbog gledalaca. Pa evo vidi šta znači. Oteraš kravu na pašu, ona tamo, pustiš me njih bika, ona tamo ostane stevna, ona tamo se oteli, tele sisa 6, 7, 8 mjeseci, umeđu vremenu ona ponovo ostaje stevna i ona sama vremenom odbije to tele, drugo to tele počinje da pase i da se razvija, drugo tele ona ima koje odbije sa 5 mjeseci, ima koje odbije sa 6, krava nosi valjda 11 mjeseci, ispravljaju me, molim? 9, kobila nosi 9 mjeseci. I uglavnom ne muze se, nego samo... Reprodukcija, da. A da bi imalo računa, pošto teladi vidi, krava je za mleko, krava nije ni za vuču, nije ni za trke, nego je za mleko. Ako malo bolja hrana, ako je malo bolja rasa, ona daje i 35 litara, koje je u pitanju Holstein ili šta ja znam, prava sementalka, ona daje. Međutim, ove krave nisu za mleko, a to njihovo tele je 500-600 evra. To su male pare da bi ti godinu dana držao jednu kravu, ali ima tu ako ti imaš ispašu od aprila mjeseca pa do novembra, decembra neki put, onda se to isplati. Od 1. aprila i ovce i krave već mogu sve napolje. Ima lepe trave, evo sad je mart mjesec, već je želilo, dobro, ovaj mjesec je i ova godina je takva kakva je, ali obično već u aprilu mjesecu utrine se zelene i krave izlaze napolje. I od aprila mjeseca, da li te krave se vraćaju uveče u štalu, kao što se krnječačke vraćaju ili ne vraćaju, nije bitno, ali uglavnom one izlaze na pašu, ušteda u hrani i isplati se to sistem krava tele. To se isplati. I Marijan to namerava verovatno da radi, čime on bacio oko na ovu kovilsku atu. E sad, on je poslanik, ovo ono, kako bi on to izveo, jer tamo, to će posle Mare da kaže koliko godina, tamo godinama, 50, 60, 70 godina, postoje seljaci iz Krčedina, iz Beške, čak evo naš prijatelj, moj Miletov Čikabata, iz Bukovca. On je poznati mesar, on ima sada 92 godine, radi se o Živanu Jolcanoviću. Iz Bukovca, on je čak na toj adi kupio 2 jutra zemlje, da bi mogao da na toj zemlji napasa svoje krave i da tamo leže na tom, da kaže ja imam zemlju, imam pravo. Svi su ti ljudi kupili tamo. Onaj kupio 3 jutra, onaj 5 jutara, onaj toliko ari, onaj toliko. I Krčedinci su preterivali svinje, pokojni Piskopa, pokojni Klipa, pa šta ti ja znam. Kad kažem pokojni, znači da je to davno bilo, da su ti ljudi stariji od mene bili, 23, 40 godine, ja sad imam 76, 2 dana mlađi od mamuta, jel? Nikakav problem nije tamo bio. Poneki je voleo malo da ukrade nešto, ali to je sitno, onom nestalo prase, onom nesto brav, pa šta sad čovjek nema svoga, pa je došao čancom, ukroje brava, odnoje, neću da imenujem, znamo iz Krčedina čovjeka koji je voleo to da radi, ali nije bitno, ljudi su ga pratili, pa nemoj to mani, ajde vrati nazad, ali to nije, niko nikom zamerio nešto mnogo, nikad tu nije bilo neke... Čak je uspeo Mile Plavšić, koji se posle uključiti u celu priču, uspeo je da dovede Simića iz Zasavice i oni su tu napravili jednu lepu priču. Tu je dolazila televizija, tu su pravljeni kotlići, tu je snimanje. Po 3-4 dana i njihove fešte su te trajale. Mile je tamo držao konje, pa je držao i dan danas drži
podolska goveda i drži magarce. Balkanskog magarca drži, ima oko 130 komada. 130 magaraca Mile ima na Adi, to jest imao je, morao je da iseli. Pa onda iz Gardinovaca ljudi, ja znam nekog baću koji drži tamo, iz Kovilja, Marcikić, pa ne znam ovaj onaj. I odjednom se tu pojavi dva brata, Lončar, Dane i Ilija. To su mladi ljudi, čak ovaj jedan je neki borac u tim kavezima, kako se to, MMA, ne znam kako se. MMA, dobro. Da, kavezima se bori tamo, šta ja znam. Oni su bili telohranitelji ove nove stranke SNS-a. Čujem da su predsjednik opštine iz Indije štitili, pa štitili su i ove iz Beograda i šta ja znam. Uh-huh. I iz zahvalnosti oni njima daju tamo neka goveda, pošto su oni seljaci, šta ja znam, daju isplati goveda, ih u naturi, šta? Daju im, da. Daju im stotina krava, oni su to prvo držali kod kuće i onda se sete i oteraju odatle i počelo sve, to pre par godina, to će on objasniti, i oteraju Nadu. Mm-hmm. Kad su oterali Nadu, onda su oni počeli tamo da isteruju jednog po jednog, bilo je tu šamaranja, Marcikića su tukli, tukli su nekog iz Beške, ne znam da li se i Mile ogrebo za neki šamar, uglavnom su oni njih tamo tukli i oterali. Ja sam se uključio tada i tada je to rešeno, aj tako da kažem, u našu korist. Jer zaista je to bio jedan veliki bezobrazluk, podneta je tu krivična prijava, čak je tu, to je ono što kažem vlast, čak je tu bio i u to vreme načelnik SUP-a, gospodin Goran Kostić, on je bio umešan, on je štitio njih, međutim, kad smo mi pokupili sve dokaze, to je sve palo u vodu i podneta je krivična prijava protiv njih, to je završeno, nisu više i dirali, e sada stupa Marijan na snagu. Sad je Marijan ponovo njih aktivirao, sad je Marijan njih ponovo aktivirao, jer Marijan je sad u tom delu Sase, Krčedin, Slankamen, on je sad, aj tako da nazovem, glavna faca. Evo šta je, prvo da kažem šta je radio Marijan u Sasama. Sase imaju dve utrine. Jedna je kad se krene za Slankamen, izađe se iz sela i čim se prođe benzinska pumpa, tu se skreće levo, ide se 100, 200, 300 metara i dolazi se na jednu veliku utrinu. Tu je čovjek kupio par jutara zemlje, napravio ciglanu, ovamo levo je utrina. Ja mislim da ta utrina ima 14-15 jutara. I on je to, ne pitajući nikoga, jer ja sam pitao predsjednika mesne zajednice, a predsjednik mesne zajednice je Dule Starac, Novi Karlovci, on je predsjednik mesne zajednice, aj tako da kažem, predsjednik sela. To je jedan mlad čovjek koji ne zna ni zašto je on to. Pošten je jedan dečko, nije on ni kriminalac, ni baraba, ništa, i ne radi on to s njima u dosluku, to ne mogu da kaže, jedan pošten dečko. Ali stavljen je tu, eto da ispoštujemo proceduru, normu, proceduru, da imamo predsjednika sela, jel? Njega niko ništa ne pita. I Marijan je doveo neko udruženje vozača, ti što imaju te ta vozila lupana i to, doterali su onaj greder, bager, kako se to već zove, i napravili su staze 7-8 metara, izrovali svu zemlju, napravili staze i tu se sad oni trkaju. Sad to je izgubilo više, to više nije utrina, to je sad staze za trkalište. Znači, ta je uzeta. Druga utrina koja ima 13 jutara, izlazi se iz ulice Krivaja, na kraju sela prođe se kanal, s leve strane ima utrina od 13 jutara. On je to dao jednom seljaku, a radi se o Aleksandru Ćaliću,
otac mu je Voja, sinovi su Laza i Predrag, i on je to dao Aleksandru. Ta familija Ćalić, ne mogu ja da kažem, to su vredni ljudi, ljudi koji jako mnogo imaju. Oni rade negde oko 1000 hektara zemlje. Oni rade oko 1000 hektara zemlje. Oni imaju mašine, znači kombaj za žito, kombaj za repu, 5-6 John Deere-a, sve mašine koje idu za jedno 2-2,5 miliona vrednosti. Imaju prave traktore, kažem prave kombaje, čak su napravili halu za sve te mašine, ali je ta hala sad jako mala u odnosu koliko imaju mašina, pa su sad na izlasku s leve strane tamo ugradili jedan plac, tu sad stoje mašine, verovatno će to i pokriti. I niko nema protiv što oni to imaju. Jer ako je seljak bogat, ako ima bogatog privrednika, bogata je i država. Niko nema protiv bogatog čoveka. Taj bogat čovek, ako je pošten, on će da plati i porez, on će da plati i PDV, on će sve da plati. Ali ako je nepošten, on će pored svog tog bogatstva gledati još da otme. I oni su Marijanu posejali žito, pošto Marijan sad seje na ti njegovi 200 hektara, verovatno nema mašinu, ovi imaju jako dobre mašine, i posejali su mu žito, on kaže, ite oni 13 jutara preorte i posejite i tamo žito. I oni su otišli i posejali na ti 13 jutara koje je bila trava, oni su posijali žito. Znači, to više nije utrina. A ko je, da bi gledala se svata, ko je Marijan da im to daje? Samo malo, da bi završio sa porodicom Ćalić, evo još ću vam nešto navesti. Znači, pored ogromne kuće, pored ogromne hale, pored ogromnih objekata, oni imaju, kažem, mašine strašne, imaju džip koji im treba po terenu da ide. Sinovi su imali, Laza i Predrag, imali su dva Mercedesa nova. Međutim, ovom jednom se Lazi se ne sviđa, pa je kupio najnovijeg Audija, vozi. I tata mu je, kad se oženio, kupio kuću, platio 90.000 evra. U Sasama, kad platiš kuću 90.000 evra, to je kuća, stvarno kuća je jako lepa, u Šijačkoj ulici, ne znam koji broj, kuća je kupljena od nekog Šiškovića iz Beograda za 90.000 evra. Ta je kuća prelepa. Ta kuća ima lepe dve garaže, uvučena u dvorište 10-15 metara, ali ta kuća ima jednu manu. Ta kuća nema pravi ulaz u drugo dvorište. Nego ima samo da možeš proći, ima jedan metar, metar i po, da možda se ode u drugo dvorište. I čovjek nije ni mislio da će on sad taći njemu drugo dvorište. Tu je kad treba nešto prođe tamo i šta ja znam. Sad kad je mali došao, tamo kuća je lepa, sve je lepo, ali nema prolaza. Komšija pored ima staru kuću, nije, ne košta baš nešto mnogo, ali treba sad i to platiti, jel? Njemu to sad služi samo za prolaz ta komšijina kuća. Pušta ga komšija par puta dok je gradio halu u drugom dvorištu, koju sada izdaje. I pazite čega se čovjek setio. To je to prokletstvo naše. Znači, on ima u mašinama 2,5-3 miliona. Radi 1000 hektara zemlje. 1000 hektara zemlje. Pa nek mu ostane samo 200 evra po hektaru. Pa to je 200.000. A ostane mnogo više i mnogo tu para ostaje. Znači, oni nema šta nemaju. Oni nema šta nemaju. Ali ne može srpsko prokletstvo da ne izađe na površinu. Jer govna su uvijek na površini. Eto, srpsko prokletstvo je izašlo na površinu. On je iskoristio ovu prevaru koju vodi gospodin Krkobabić, davanje
kuća, kupovanje kuća mladim bračnim parovima, ne, do 40 godina, ne. To je laž i prevara. To je laž i prevara. Na koju foru, ja ne znam, da li se on odjavio, pa se prijavio, ponovo dolazi u sase, na koju foru, ja ne znam, ali njemu je preko Krkobabića, preko toga fonda, kako se on već zove, kupljena kuća ta komšinska, platila opština Inđija 10.000 evra. I sad on ima veliki ulaz, ne smije on da ruši nju 5 godina, ne treba ni da ruši, da što ima veliki ulaz. To se radi o malo jednoj kući, ali placom u 14, 15, 16 metara i sad on ima veliki ulaz. Čak tu halu koju je izgradio, on je isto tamo nekima biznismeni koji prave tamo neke kontejnere i oni sad prolaze kroz to dvorište koje je kupila opština. Čuo sam da 500 evra naplaćuje kiriju za tu halu. Znači, dečko pored svog kapitala ima još 500 evra da se nađe na troškove, da sipa u Audija, ima crvenog Audija, najnovijega. Razumeš? On kad ide kroz selo, on ide kao paun se šepuri, ja znam kak se pauni šepure, jer imam 2 komada i znam kak se oni šepure, tako on ide onako debeo kao paun se šepuri. Razumeš? To je njemu. Oni su u SNS, cela familija, svi. Verovatno sad i ovo drugo dete koje se rodilo sutra će učlaniti. Nema veze da li ga je prijavio, ali mora ga učlaniti prvo u SNS, pa će ga onda prijaviti matičnoj knjigi. Pre par dana je dobio i drugo dete, nek mu je živo i zdravo. Ja želim da što više dece ima u ovoj Srbiji, ali dešavaju se ovakve stvari. Znači, Marjan je njima omogućio da uzmu 13 jutara, ne hektara jutara, ko zna šta im je on još omogućio, možda im je i ovo omogućio, ej, nemoj ti kupovati tu kuću, što ti da daješ 10.000, daće opština. Daće za tebe opština, šta ti imaš da daješ 10.000? Daće opština za tebe i nemaš ti problema, ti 10.000 ti ćeš tamo negdje na drugo mesto dati, jel? Jel, evo vidite još jednu stvar kako oni rade. To je mene ovako povuklo, jedan članak iz novina. Evo vidite sad još jednu stvar. Ministarstvo za brigu o selu odbilo žalbu odbornice Skupštine opštine Bela Crkva oko podele sredstava za kupovinu kuće na selu. Kaže, ispunili sve uslove da dobiju seosko domaćinstvo. Šta to znači svi uslovi? Ja ne znam pod kojim uslovima oni daju kad oni daju multimilioneru. Da. Za čovjeka 10.000 ne znači ništa. Znači da je pljunu arterski bunar, da je otišao do Slankana, pljunu u Dunav, to isto kao ti 10.000 koje je dobio. Ali je izašlo na površinu to seljačko prokletstvo i to srpsko prokletstvo i on se prodao za 10.000. Evo šta ovdje kaže ta odbornica. Sandra Ristić, odbornica u Skupštini opštini Bela Crkva, pisanim putem je tražila od Ministarstva za brigu o selu Milana Krkobabića da preispita odluku da se dvema, kako tvrdi, imućnim porodicama iz sela Dupljaja i Vračev Gaj dodele sredstva za kupovinu seoskih kuća. Njena žalba je odbijena uz obrazloženje da su oba slučaja ispunjeni svi uslovi konkursa. Ristićeva je izrazila nezadovoljstvo što se među dobitnicama sredstava porodice dvojice lokalnih funkcionera. Reč je o čovjeku iz Dupljaje, Milošu Milenkoviću, šefu Belocrkvanskog jezera, i Vračaju Gajicu Radetu Ignjatoviću, odborniku u lokalnoj skupštini. Ukazala je da su oni dobro situirani i da imaju više nekretnina. E sad, ovdje dalje piše kako nekretnine nisu na njihovo ime i kako nema ti nekretnina. Kako to već biva? Vi u Beogradu znate ko je šta. Mi u Pazovi gdje ima 40.000 stanovnika znamo ko je šta. A zamisli na selu, Vračev Gaj, to je jedno malo selo, razumeš? Ili ta Dupljaje, to je jedno, svi oni znaju ko šta ima, ko šta ruča, ko kako. Međutim, gospodin Milan Krkobabić, koji je nasledio ministarsko mesto od njegovog dragog tate, pokojni, nek mu je laka crna zemlja,
Eto, sad je doveo i sina. Oni drugo ne znaju ništa da rade, nego da sede u Skupštini Srbije. Eto, taj mali mnogo zna dečko, on je odbornik. On već ima 21-22 godine, od toga ima 3 godine, 4 radnog staža u Skupštini Srbije. Pametan dečko, jel? I šta sad neka tamo Sandra iz Bele crkve ili neki Mile, uleme priča protiv njih. Kad oni to daju svima, daju ovom multimilioneru kuću u Sasama, daju odupljaji, nema veze što su oni dobro situirani. Pa li postoji tu neka komisija, ali tu su državne pare ljudi. To su pare građana Srbije. Ja ne mogu, nek mi građani Srbije oproste, ali ja ne znam da li su građani Srbije toliko glupi, da li je njima popijen mozak, šta se njima dešava, da li se oni opili 90. godine i danas se nisu istreznili, kad se ovo s njima radi. Na očigled oni uzimaju pare, brate moj, uzimaju pare i dele kako se kome stigne. Podele, brate, daju Lazi, Ćaliću, od oca Alekse, od dede Voje, od brata Predraga, oni njemu daju, on kupili mu kuću za 90.000 i država mu daje još 10.000 kupi komšinsku, da možda uđu ljudi, jer ovi koji ima izdo halu, oni imaju kamione, pa ne mogu oni na 3 metra, oni moraju da se rašire. Oni kad naprave taj kontejner, onda od 5 metara, pa kad ga stave na onu njihovu labudicu, da možda izađe napolje. Razumeš? Halo, tu je opština, tu je gospodin Gak, koji se kune u poštenje i u sve. Tu je gospodin Gak koji je njima. Šta ti treba? 10.000, sad ćemo mi to da sredimo. To je predsjednik opštine... Predsjednik opštine Inđija. Dobar čovjek, jako dobar čovjek. Duševan. Duševan, da. Da. Ovaj. Tako da, to je jedna od otimačina koje je omogućila opština Inđija, omogućio gospodin Krkobabić koji nije ni gledao ko šta kako i na kraju najviše omogućio gospodin Marijan Rističević. E sad da se vratimo na Adu koju on pokušava da ukrade. Marijan Rističević, s obzirom da zna za celu priču oko braće Lončar i da tamo postoje neki Mile Plavšići, šta ja znam, cela bratija iz Kovilja, iz Gardinovaca, iz Beške i Krčedina, on je lepo otišao kod advokata, tamo nekoga, advokatska kancelarija, samo malo, Milenko Radovanov, Novi Sad, i on je njima poslao opomenu pred tužbu. Radi smetnje poseda. Pazite ovako, ja mogu da tužim sada tebe, ako se ti u mom odsustvu zauzeo deo ovog mog prostora, gde sam ja vlasnik i ti sad meni ne daš prolaz, ne koristiš nešto moje, e to je smetnja poseda. Marijan Rističević u ovoj opomeni nije ni jedan validni dokumenat dao da dokaže da on ima nešto na toj Adi. Za razliku od Plavšić Mileta, koji je meni dao 3 ugovora, dao mi je 3 ugovora. Izvinjavam se. Tu ima za mene mnogo papira, jer ja sam jako pismen čovjek, ja sam iz drugog razreda osnovne škole otišao u vojsku, tako da sam jako pismen, jel? Ovaj. Evo, ja imam 3 ugovora od Mileta Plavšića, gde je kupio od Mirkovića Milosava 63 ara i 38 metara kvadratni 2011. godine. Mali, slobodno ovo klikaj. 2011. evo, overeno u sudu sa pečatom i sve. Pa onda kaže, 2002. godine kupio od Ranitović Ružice iz Krčedina, 62 ara i 12 metara kvadratni, isto overeno u sudu, isto pečat, isto sve. Pa onda kaže, kupio od
Ćirlić Jasmine iz Futoga, 50 ari i 64 metra kvadratni, isto overen u sudu, evo ga gore overa sve, i on je postao vlasnik tu negde oko par jutara zemlje. I on na konto toga drži svoja goveda. On momentalno raspolaže sa 100 i nešto komada goveda podolske rase, raspolaže sa 130 magaraca i oko 50-60 konja. Ali neću ja mnogo o njemu, to će on posle pričati. Znači, da Marijan ima to, ja ne bi reč rekao. Marijan je samo poslao, to jest njegov advokat, obaveštavam vas da će ovoj pravnoj stvari Lončar Daneta, Lončar Ilije i Jovandekina, to je njegova firma, u stvari firma na ženu, deo Novi Karlovci, zastupati advokat Milenko Radovanu iz Novog Sada, ulica Bulevara, Patrijarha Pavla, broj i tako dalje, kaže podnosioci opomene pred tužbu. Svaki ponosob imaju opravdan interes za rešavanje spornog pitanja u vezi sa smetnjom poseda na nepokretnosni pašnjaci koji se nalaze na teritoriji katastarske opštine Beška, potez Ada, Kalakača, broj posebno lista 3043 i katastarske opštine Krčedin, potez Ada, broj posebno lista 6634. Bliže opisanog u prilogu. I to je Jovandekina d.o. Novi Karlovci u svojstvu vlasnika nepokretnosti, a Lončar Ilija i Dane u svojstvu savesnih zakupaca i lica koja imaju posrednji faktički državinu na istoj. E sad, sve bi to bilo u redu. Sve bi to bilo u redu. Da on ima ugovor na celu Adu. Što je nemoguće. Ada je vlasništvo države Srbije, a da je vlasništvo dve mesne zajednice Krčedina i ovoga Beške, i a da je vlasništvo privatnika, znači između ostali Mila Plavšića koji sedi pored mene, Mile Plavšić ima tamo 2-3 jutra, ima tamo, malo pre sam naveo, Čika Bata iz Bukovca, 2 jutra koje je kupio od Žike Bajića iz Beške, ima tamo taj Baća iz Gardinovaca, ima on, i da ne govorim, da ne nabrajam ko sve ima. Znači, Marijan, da bi njih oterao sa te Ade, što je uradio, on je uradio na silu i oterao, Marijan da bi njih oterao sa te Ade, on mora da poseduje ugovore na celu Adu. Znači, mora da ima ugovor sa mesnom zajednicom Krčedin, sa mesnom zajednicom Beška, što njemu to nije, on to možda napravi. On to možda napravi. On može, jer on je poslanik, on je vlast. On kad ode u mesnu zajednicu Krčedin, brate moj rođeni, jao gospodine Marijane, šta vam treba? Jel treba da vam podudlamo onog vašeg mrtvaka, i to će mu raditi, jel, nikakav problem nije, i oni će mu dati o zakupu, ne mogu mu prodati, jel, ona se ne može, država je ne može prodati, može je prodati privatnik svoj jedan deo. Ali šta će biti kad on napravi ugovor sa mesnom zajednicom, kad napravi ugovor sa državom, kako će on otkupiti od Plavšića, kad ovaj ne zna proda, ima goveda. Drugo, on je, kažem, podneo tu opravdanu pritužbu i jednostavno iz službenog lista izvadio parcele. Tu nema nigde overeno, tu nema ništa. Evo vidi, slažem se ja da je ovo sve Beška i da je to pašnjak i da su to parcele, ne zna ni on čije, ali on to izvadio, fotokopirao, i onda kaže ovde, i neki fotokopirao i neki službeni list, gde kaže... Član 2, ministarstvo daje zakupcu zakup zemljišta iz člana 1 ovog ugovora, a člana 1 nigde nema, koje je zakupac obavezan da koristi u skladu sa, i onda poljoprivredno zemljište, koje je poljoprivredno zemljište, kad je to sve pašnjak. Evo vidi, svuda piše pašnjak.
Svuda piše pašnjak. Znači, tu se ne radi o poljoprivrednom zemljištu. Evo, svuda piše pašnjak. Pašnjak. Oni se pozivaju na neki član poljoprivrednog zemljišta. Koje je poljoprivredno zemljište? Znači, to je čista laž, čista prevara, čista mutljavina. I to da malo samo hoće ova država i ta opština Inđija i da malo zavire, tu krivične dela ima jako mnogo. Njegov jedan bivši ortak iz Inđije, moj prijatelj Dađa, on je s njim radio zajedno dok je bio zeka, oni su mutili, Dađa je meni doneo papire i pokazivo, ne meni, nego kod jednog našeg prijatelja zajedničkog u Sase, ako dođe do suda, ovaj čovjek biti svedok, doneo je 3 fascikle pune papira, evo kaže Mile, zbog ovih papira ja sam bio uslovno osuđen. Ja sam s Marijanom tu nešto radio i čekao sam da ovaj uslov mi izađe, pa da se ja onda obračunam sa Marijom. Ne treba, ti se obračunavaš, daj samo te papire, pa ću pokazati. Kaže, ovdje se radi o 7,5 miliona evra pronevere. Ako on laže, lažem i ja ovdje i vas i sutra ljude koji će ovo da gledaju. Ali on kaže, 7,5 miliona je tamo pronevereno. Niko za to nije odgovarao. Znači, niko nigde ne odgovara. Niko nigde ne odgovara. Pa ljudi, ja ne znam odakle državi Srbiji još uvek ta moć i te pare da se toliko može krasti i toliko može otimati. Eto, to je samo timačina jednog čovjeka. To je samo timačina jednog čovjeka i, ajde, u pitanju su 2 sela. Tamo je Turija, 1 selo. Pa pazite, 300 jutara, 300 hektara ili jutara, čekaj da vidim, samo ovdje proverim. Ja pamtim kao riba 8 sekundi, tako da ovaj 300 jutara. U Turiji je 300 jutara, ja verujem da je tamo jutro 10.000 evra. E ti se izračunaj koliko je njemu dato, ali on je platio po nekoj ceni levo, jel? Tek toliko da ima malo opština, u stvari rukovodioci iz opštine. Nije to išlo, ni videlo kasu opštinsku, to je ošlo rukovodioci. Taj Marijan, on ne zna gdje je papuča za kočnicu, on ne zna gdje da zakoči, on ide zadnji par godina, brate moj. Kao da nema sutra. Ma nema, brate, on je sad navršio 65 godina, pre neki dan slavio je to u Slankamenu, tamo u ribem restoranu, navršio je 65 godina, dece nema, čemu to? Čemu to? Ima njegov brat, deca, ima njegova sestra, 3 dece, 2 ćerke i sina. Vi kad prođete pored kuće njegove sestre, vi mislite da tu se nešto dešava. Zašto? 4 kola i to pravi kola, sad su dotrali neko Hyundai-a, maltene novoga, džipa, 4 kola, pravi kola, parkirano. Kupili bi oni i tate, ali tata nema dozvolu, ima mama, verovatno su mami kupili Hyundai, ima sin, dobio je službeno iz Beograda, obe ćerke imaju svoj auto, jedna radi u domu zdravlja, jedna ne znam gde radi, obe imaju svoje automobile, to su automobili pravi. To nije ono punto na kredit. Ne, to sve pravi automobili, pred kućom stoje. Do juče imali su 1 bicikl, pa kad krenu na centar, sretni su da ne padne lanac. Odu brže, ali ako padne lanac, onda ostave kod komšije, pa odu peške do centra i vrati se nazad. Razumije? Sad oni imaju 4... A onda je uvijek postao vlas. Sad oni imaju 4 kola pred kućom. Sad njegova sestra koja je držala do juče kafanu, drži i dalje tu kafanu, šteta je zatvarati. Ipak u Sasama ima ti lokalni džibera koji odu pa džibre tamo, jel? Ona radi na autoputu. To nije loša plata, tu je dobra plata. Na autoputu onaj naplaćuje putarinu, da. U Inđiji, nije odšla dalje. Sinovca je zaposlio u Novi Sad, pa je sinovac... Bože, pa znate ko sam ja?
Pesa si novac Marijana Rističevića. I počeo tamo, dobio šef, mesto šefa nekoga, pa je počeo tamo da ih postrojava. Na kraju oni kaže, mrš jebem ti materi, tebi i Marijanu, najurili ga. Sad čujem da nisu u dobrim odnosima, zato što je izgubio posao. A to je baš bilo za njega dobro. Ne radi ništa, lepa plata, sedi tamo, uzima, još on bio šef, raspoređivo, ode na posao kad doće, vrati se kad doće. Tako da, to je veliko bahaćenje, to su ti naši rukovodioci. Pazi, ja gledam tu skupštinu, jer imam ja jednog prijatelja iz Srbobrana, Sliva Milan, on je dugo godina bio vlasnik cirkusa Korona. Njemu su zabranili rad, zašto rade sa životinjama, uzeli mu lavove, tigrove, majmune, on više to ne rade, a i matore. A ja sam voleo te cirkuse. I tamo su njemu uzeli dozvolu za rad, on je prodao šatore, prodao sve, došla skupština. Ja ponovo imam cirkus. Ja ponovo uživam u cirkusu, ja sednem, pošto sam nabio dosta godina, ne radim ništa, ja sednem u moju fotelju, blejim u televizor. Znači, nikada Milan Sliva nije imao takav program u svom cirkusu kakav cirkus ima skupština. To je pravi cirkus. Tamo ko sve sedi i šta se tamo čuje? Tamo glavnu reč vodi ona Jovanu koji je promenio 116 stranaka, razumeš? I vodi Marijan Rističević. To je naša skupština. On je vaš izbor ovde. Biro ga narod. Koga je biro narod? Marijan Rističević. Koga je biro narod? Marijan Rističević je prišao SNS sa svojom strankom. A njegova stranka, pa dobro, ne mogu da kažem da baš u kombi možda stane, ali u dva kombija, za autobus nemaju dovoljno, ali u dva kombija možda stane. Sestra mu je sigurno član, njena deca, ne znam da li je zet baš nije. Ali on im vrši posao, on njima radi posao. Kome vrši posao? Pa evo reći... Čekaj, govori mi ti sada, kome on vrši posao? Narodnoj, Srpskoj naprednoj stranci. On ima donosi sigurne glasove. A ti meni reci, narodni poslanik, kome treba da vrši posao? E? Kome treba, ja sad tebe pitam. Pa narodu, ime govori. Pa kojem narodu kad on otima od naroda? Kojem narodu kad on kao narodni poslanik otima od naroda? On je za mene lopov... Zajedno sa predsednikom države. Jer oni kradu i otimaju od naroda. Alo, zemljače, zatvori Mila Ulemeka i kaži mu dosta više tvog sranja, ali mi dokaži da oni ne kradu. Oni otimaju od naroda. Vidiš kome daju. Toliko se nisko pustili da daju Ćaliću 10.000, čovjek ima milione. Znaš koliko ima sirotinje u Sasama? Jako mnogo sirotinje u Sasama ima. Zašto nisu dali? Ima tamo, ja neću da vređam kad kažem cigani, sad su oni kao neki Romi, zašto su oni Romi, ja ne znam, ja znam su oni cigani, ali tamo ima jako mnogo sirotinje. U jednoj kući prema Slankamenu, kad se pušta dole, ja ne znam koja je to ulica, tamo negde levo, ja bi to nazvao Donji Pičkovac, tamo nema već par godina, 5-6 godina, nema ni struje, ni ništa. Tamo živi 4 ciganske porodice. Ni struja, ne da pričamo o kupatilu, o tom kojem kupatilu. Sreća, ide kanal, pored i stalno ima vode. U tom kanalu stalno ima vode. Kad god bećarska furuna ugreje, to je sunce, oni se i okupaju. Ali dobro, šta znači da se okupaju, oni su crni, pa se i ne vidi da su prljavi, jel? Oni žive tamo pod uslovima nikakvim, ravnim svinskom životu. Što se tako jednoj porodici nije kupla kuća? Što se tako jednoj porodici? I onda kaže, znaš, cigan je bio u zatvoru. Pa kako ne bio u zatvoru kad nema leba, dedo mora da ukrade? On mora. Cigana koji ima ženu i dvoje dece, on će ukrati samo jednu kokošku. I napraviti supu i paprikaš. Šta će mu druga? Ko da je rane? Odakle? Onda treba da krade i kukuruz za rane i u drugu. Sutra opet za ručak ukrašće drugu. Razumeš? I on mora ići u zatvor. Pa što mu ne daš, brate moj? Što ga ne zaposliš jednog za grobara, drugog da nosi te pozive iz mesne kancelarije, trećega tamo da čisti onaj centar i onaj
trg u Sasama ili u Pazovi, šta ja znam, što i ne zaposite. Ne, najlakše je dati mu, eto, dali smo mu jednokratnu pomoć. Pa šta znači jednokratna pomoć? Potroši i završen posao. Kupi mu kuću. Navedi tamo da će krivično i moralno odgovarati ako proda tu kuću u roku 20 godina. Veži ga s nečim. Jo, neće on prodati. Neće on. Ne, tebi je lakše dati Čaliću 10.000 uplati opština. On izvadi 2.000 iz džepa, napravi feštu za sve one tamo. I svi zadovoljni, i Krkobabić, i njegov dragi Sinčić, razumeš, koji eto uzme tamo, ustane i on govori, priča, ne zna jadan i o čemu priča. Ne zna jadan, ali nema veze. To je naš poslanik, jel? Zajedno sa Marijanom, zajedno sa Atlagićem, zajedno sa Jovanovim, e to su ta perjanica naprijed, razumeš? To je to što nas predstavlja u narodu i u svetu. To je to. I još teroriš u Kolinu, kao što je i vaš. A da bi bilo, da bi ja stavio šlag na cijelu ovu tortu, ja ću vama još jednu izneti sramotu srpskog naroda. To jest, ljudi koji treba da predstavljaju Srbiju i srpski narod. Mile, ti si meni uzeo te papire. Mile, nemoj mi to raditi, mislim na Mila Plavšića, jel? Evo ga tu je. Evo ga tu je. Sad ovo je Maran Rističević, on je takav kakav je. Ono je gospodin John Deere, on je takav kakav je, jel? Ali ima jedna stvar u koje se mi kunemo već dugo vremena i svi hoćemo da budemo veliki patriote, veliki Srbi, pa se mi kunemo u naše popove, u našu crkvu, u našeg vladiku, u našeg patrijarha i svi hoćemo da dokažemo kako sam ja veći Srbin od ovoga, ovaj veći od ovoga, a u stvari mi ne znamo u koga se kunemo i šta radimo. Jel, evo zašto. Kaže, meštani Pavlovaca ostali bez pašnjaka. Uzela ga Srpska pravoslavna crkva. Jel možete to da verujete? Nažalost, da. Lepo piše, 28. januara 2023. Meštani Pavlovaca ostali bez pašnjaka, uzela ga Srpska pravoslavna crkva. Decenijama unazad meštani Pavlovica u rumskoj opštini napasali su stoku na seoskom pašnjaku od 48 hektara. Da bi im krajem prošle godine bez njihovog znanja to zemljište država uzela iz ruku i dala u vlasništvo Srpskoj pravoslavnoj crkvi. Vidi, kada su počela država Srbija da vraća ono oteto što su komunisti oteli, opet ja se vraćam na komuniste, stvarno su oni oteli od gazda. Uzeli su i nama, mom pokojnom ocu, su uzeli zemlju mom pokojnom stricu, i rođenom i ocovom brata od strica, Zdravku Uleme, koji šta ja znam, uzeli su tu prema Banovcima, ne znamo koliko se hektara radi, nikad nisam ni tražio nazad. Jel ti kažem, ja opet ponavljam ono, zemlja traži slugu. A ja nisam neki baš mnogo radnik i nismo mi to tražili. I ja sam bio zagovornik toga da je to jako lepo što se država setila i vraća. Međutim, evo već 30 godina kako oni to vraćaju, nisu vratili ni 20%. Ali su crkvi vratili sve. I ja kažem, i to je lepo. Zašto naši popovi, koje su posle rata, čak kažu za onog Mićunovića da je jašio popu i šta ja znam, da li je to istina, da li nije, on je posle bio najveći demokrata u Srbiji, oni su vratili crkvi i to je lepo. Popovi seoski daju opština Stara Pazova, to jest selo kao selo Stara Pazova,
dobila je, ne znam, 30 jutara zemlje po 200-300 evra, crkva ima lepe donacije od zemlje. Tako, ne mora crkva da radi i ne treba crkva da radi, nema, crkva da. Nema ni traktora, ni ne može popa sedati na traktor, ali, brate, možda izda zemlju. I tu zemlju koju izdaju, ne izdaju crkvene opštine, Stara Pazova, Vojka i šta ti ja znam, ne. Nego vladika Sremski izdaje svu Sremsku opštinu. Dvojici ljudi. On je izabrao dvojicu ljudi ili trojicu. Mislim da Barišić radi zemlju Sremsku, radi Lazić i radi Petrović i Sasa. Njih trojica rade svu zemlju u Sremu. Crkvenu. Pitao sam jednoga tu, da li znaš jednog našeg popu, neću da imenujem, da li znaš koliko plaćaju ovi zakup, kaže 400 evra. A zašto 400 kad je svuda 500? Zašto 400? Vratno, oni daju, ali nemoj sve na papir, mani, brate moj, nemoj sve na papir. Daj nek bude malo i osim papira, nek bude malo za gableci, za takve stvari, jel? E sad, to je zemlja koja je bila crkvena i pre onog rata, i pre ovog, i pre onoga. To su crkvene zemlje. Ali ovo nikada nije bilo crkveno. Ovo nikada nije bilo crkveno. Ja znam i gde je Kuršumlija, i gde su Blace, i gde je Ljubljana, i gde je Mostar, i mama mamina. Ja sam celu Jugoslaviju prošparto. I par zemalja. Ovi naši ovde okolo, nisam ja išao mnogo po svetu, ali sam bio i u Austriji, i u Nemačkoj, i u Mađarskoj, i ovaj, i u Rumuniji, šta ja znam, bio sam tu okolo. Znači, jer ja sam bio i autoprevoznik, i taksista, i kafeđija, i šta ti ja znam, imao sam dve Rumunke, ovaj, radile kod mene u kafani, pa sam morao svaki par meseci da ih vodim na granicu, dovere pasoša i to, i išao sam u Rumuniju da kupujem te tako jeftinije stvari koje su ovde kod nas prolazile, tako da je mene bilo svuda. Svuda me je bilo. A da ja sad ne znam kakvi su Pavlovci. Pavlovci su jedno malo, mirno selo, osim svih puteva. Ideš od Rume prema Irigu, to jest prema Vrdniku, i dođeš na pola puta, bliže pola puta, skrećeš levo i ideš u Pavlovce. Pavlovcima autobus okreće. Jebo selo u kojem autobus okreće. Tu ljudi, mnogi se odselili, moj prijatelj Čimbija otišao u Rumu i šta ja znam, mnogi. Jedino je Jela otvorila kafanu u Pavlovcima i kogod hoće da pobegne, da ga ne vidi žena, da ga ne vide komšije, on ide kod Jela u kafanu, tamo je uvijek bila muzika, koši po danu će dovesti muziku i noć je bila jako lepa kafana i lepo urađena, a ostalo ništa. Seljaci su držali ovce, držali krave i dan danas ima tamo 2-3 bunara, čak ide i lepo točić preko tog pašnjaka. Jako lep pašnjak, znači jako lep pašnjak, ali to je pašnjak koji je bio sela Pavlovaca. To nikada nije bio crkveni. Nikada. Čak kad se uđe u Pavlovce, uđe se od tog puta glavnog, pa se skrene levo, ovaj desno u glavnu ulicu, cijela ona desna strana izlazi na taj pašnjak. Cijela desna strana, ona leva strana, tu ljudi već imaju problem, moraju da teraju okolo krave i ovce, ali cijela ova desna strana izlazi na pašnjak. Pašnjak idealan za selo. Ali šta se tu desilo? Dečko je pametan, dobar sportista, sve, ali pogreši. Đoković. Novak Đoković, da. Ode i kupi tamo plac i napravi kuću. Tamo si ti mogao da kupiš za 7, 8 do 10 hiljada evra jutro zemlje. Sada je tolika potražnja za zemljom u Pavlovcima, da je čovjek 5 jutara prodao za milion evra.
Znači, 200.000 je jutro zemlje u Pavlovcima. To je došlo do nečije ušiju. Jedan čovjek koji ima dosta ovaca, taj je prodao isto zemlje. Taj više ne drži ovce. Ovi su smanjili zbog mlijeka i šta ja znam. I jednostavno kaže, ono što je ostalo krava i ovaca, ne mora to ići na pašu, oni će to prodati. Sad kad prodaju zemlju, obogatit će se. Ajde da mi lepo to uzmemo, pa da mi to posle raskrčmemo. Jer 48 jutara podeljeno sa ovi 5 jutara po, za milion, to je 50 miliona. Je li tako? Da, da. To su veli ogromne novci. 48, pa da, 5 miliona. To su ogromni, ogromni novci. Sad vidi da ti, da ti dovršim samo. Ovaj. Postoji zapisnik, postoji zapisnik od, samo da imamo kojeg je datuma. Kako ovdje nema datum, mora biti gore negdje. Započeto u 12 časova, ali nema datuma. Decembar je mjesec uglavnom, e sad vidi. Taj zapisnik sačinilo je službeno lice i kaže da se današnja rasprava održi postupajući službeno lice konstatuje, a vidi, kaže, ovaj, sačinje u skladu s odredbama to i to zakona o opštem upravnom postupku službeni list SRJ broj taj i taj, službeni glasnik Republike Srbije broj taj i taj u Agenciji za restituciju u Beogradu, ulica Korlačeva broj 7. Evo ovdje, 22. novembra 2022. U predmetu iniciranom zahtjevom Srpske pravoslavne crkve opštine Rivica, eparhija Sremska Srpske pravoslavne crkve za vraćanje oduzetog prava svojine na stvarima u skladu sa zakonom o vraćanju restitucije. E sad, službeno lice, samo da nađem, mnogo je bitno, za upravu za poljoprivredno zemljište Ministarstva poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede Sanja Trajković po ovlašćenju koje prilaže spisima predmeta. Ona je prisutna. E sad ja nju pitam, ako je ona bila prisutna tu, kako onda ovaj zakon što kaže, koji su oni napisali, gdje je taj, samo malo, kako se ona nije pozvala na taj zakon i kazala, gospodo, ova se zemlja ne može otuđiti, ova zemlja nikad nije bila crkvena, nikad, evo ga, nikada nije bila crkvena, a Ministarstvo poljoprivrede i šumarstva poljoprivrede kaže da se ta zemlja ne može da otuđi. Zašto se ona nije na to pozvala? A tu je bilo, znači, njih sedmoro, osmoro, za upravu za poljoprivredu, kažem, ta Sanja Trajković, za javno preduzeće Nacionalni park Fruška Gora Sremska Mitrovica niko nije uredno pozvan, za vodošume Petrovaradin niko nije uredno pozvan, za opštinu Beočin niko nije uredno pozvan, za mesnu zajednicu Rakovac niko uredno pozvan, za selo Rakovac niko uredno pozvan, za Buđanovce niko uredno pozvan, za selo Pavlovce niko uredno pozvan. Niko uredno pozvan. Znači, sela je ova iz Ministarstva za poljoprivredu i šumarstvo, seo je naš dragi vladika Vaso Vadić, Vaso Vasilije Vadić, u stvari Vasilije Vaso Vadić, on i još njih par i lepo su doneli da se to pripoji crkvi, to jest eparhiji Sremskoj. Ja sad pitam, da to i jeste vaše, što vi to ranije niste tražili?
Što vi to, gospodine Vasile, i ranije niste tražili? Drugo, vi ste cenjeni u tom Sremu, ko zna koliko ste godina već tu, jako mnogo, gospodine Vasilije. Pa što ste vi dozvolili da niko iz Pavlovaca ne dođe? Čak postoji priča neproverena, ali kad narod priča, verovatno je i tako. Ima čak i ime žene. Došla je predsjednica opštine, Vasilije Vadić, došla je predsjednica opštine iz Rume da porazgovara sa seljacima. Kako predstavnik opštine dolazi u selo? Najavi se i zakaže sastanak, okrene mesnu zajednicu, mesnu kancelariju i kaže: molim te, sutra ili prekstra zakaži sastanak sa mesnim odborom, pozovi par seljaka da vidimo treba ta zemlja. Ne, ona je došla u ovaj, tamo u prodavnicu, je li tu neko dolazio, ne, došla u dom zdravlja, je li vi znate ovoj zemlji, ljudi je gledaju, pokože, ne znamo. Došla je samo da bude viđena, da ispoštuje formu, međutim, treba da je sramota, ona je dojuče zamenula lopova Mančića, taj je bio dva mandata, ne znam kako se Mančić zove, inače iz Klenka, koje sam ja isto prozvao da je, dok je radio u čistoći, prodao po tri puta grobne placeve i radio svašta, njega su smenuli za 24 sata i doveli su ovu ženu, ova žena isto krenula da radi kako ne treba. Ne možeš ti doći u mesnu zajednicu i u opštinu Pavlovce i u selo Pavlovce da se ne najaviš. Ne možeš ti sesti u služena kola sa vozačom, ući u dom zdravlja i pitati, jer znate vi šta se dešava oko ovoga? Znači, to je jedna velika mutna radnja, jedno veliko otimanje. Dokle će to trajati? Sve ovo što sam ja pričao o Marijanu i ovima, sve to toliko je nebitno kad je u pitanju Srpska pravoslavna crkva, da oni nisu smeli dozvoliti da ovakav jedan natpis dođe: meštani Pavlovca ostali bez pašnjaka, uzela ga Srpska pravoslavna crkva. Pa to je ne sramota, to je strašno. To je strašno. To je kao kad mlad čovjek slepcu uzme i štaku i naočare i gurne ga na sred ulice. To je po meni tako. To je strašno. E, to se dešava u državi Srbiji. A radi se o jako lepom predelu sa jezerom, je li tako? Ima tu dva, tri jezera. Ima dva, tu Pavlovačko jezero, ali ima tu dva, tri jezera. Lepo je to, sve nema to problema. A da li, ali vidi, kada to nije, ne samo, kada to nije bilo interesantno tolike godine, jer ta Srbija, ta Jugoslavija, ta naša država postoji jako dugo. Ti Pavlovci postoje dugo. Oni nisu pravljeni juče pet kuća sazidano i dobio si Pavlovce. Oni su pravljeni davno. Niko tog te Pavlovce, eto je Nena je otvorila tamo, mislim da je još jedan Beograđan tamo napravio vikendicu i otišao je Novak Đoković. Kako je došao Novak Đoković? Sve se okrenulo za 360. Pa to hoću i da vas pitam. To uopšte nije slučajno. Nezvanična je verzija da je ime Novaka Đokovića iskorišteno da 10 puta poskupi zemlja. I onda poklonjena crkvi. Upravo o tome pričam. Upravo je to. Ali nije slučajno. Kao i onaj čuveni koncert u Inđiji kad je 100 puta skočio Ar. Tako je. Red Hot Chili Peppers. Tako. Model je već isproban sa Demokratskom strankom, a naprednjaci ga samo usavršavaju. A tu je Novak Đoković poslužio kao ili njegov otac, očigledno skloniji. I ne znajući. Njegov otac je skloniji malo tim političkim igrama sa političarima i onda, nažalost, Novakovo ime su zloupotrebili da u desetostruče... Vrednost. Da. Tako da ja
stvarno mogu da pričam svaki dan, ne vredi, srpski narod ćuti, zašto oni ćute, koga se oni boje, šta se tu dešava u srpskom narodu, ja stvarno ne znam. Ali takve otimačine, to je strašno. Hvala vam, ovaj razgovor će se svakako nastaviti.